Predstavnici sindikata prosvete imaju niz primedbi na predlog nacrta zakona o platama u javnim službama, odnosno platnim razredima, a ključni je problem što ne vide da će se tim zakonom poboljšati socijalni i materijalni položaj zaposlenih u prosveti. Primedbe sindikata su svakako bile jednostavno neoborive. Vlada nije mogla da ih objasni zbog čega, recimo, se za godišnji odmor računa samo gola plata, koeficijent puta osnovica, ili za bolovanje. Jednostavno, tad praktično gubite po tom zakonu i ovu naknadu za minuli rad i bilo koje druge prinadležnosti naknade koje vas sleduju uz čistu zaradu. Ili, recimo, po tom zakonu, po nama, kolektivni ugovor se suspenduje. Jednostavno, nema rešenja ni za minuli rad, ni za kolektivni ugovor i ne piše decidno šta će moći od kolektivnog ugovora da se pregovara ili naknadno dobiju neke prinadležnosti koje bi se dodavale na ove koeficijente. Nejasan je i sam raspored platnih razreda. Predviđeno je 12 platnih grupa, a samo 3 platna razreda. Mi smo imali neke naše predloge gde smo otprilike imali i 12 platnih razreda, što bi pokrilo minuli rad sa nešto većim procentom koji je to danas. Ako računate 0,4% za svaku godinu staža, sa 40 godina staža to je 16%. Ovaj zakon definiše da je to minimum navodno 10%, što može da znači da će on biti sproveden. Znači, moguće je da svaki zaposleni za ti 40 godina izgubi ti 6%. Mi se pitamo jednostavno dokle. Druga sporna tačka u sporazumu je novogodišnja nagrada, čiji je iznos trebalo da bude dogovoren do kraja 2015. godine i isplaćen za školsku slavu Svetog Savu. Iznos nije dogovoren, budžet je usvojen, u budžetu ta sredstva nisu planirana i to će svakako biti drugi razlog za eventualno neke naše aktivnosti koje možemo sprovesti. Ministar prosvete Srđan Verbić je prihvatio da reprezentativni sindikati sačine nove predloge koeficijenata i da se na taj način dođe do prihvatljivog rešenja.